Kada me jednog dana moja školska drugarica Gordana Đorđević nekada, a sada Gordana Agbaba, kad mi je poslala poruku da će njen unuk Filip predstavljati Sloveniju na Euroviziji, bio sam oduševljen i u Filipu sam video bar neko malo parče Pirota i onda mi je onako, bio sam ponosan da će naš pirotski unuk predstavljati Sloveniju, ja bih rekao Jugoslaviju, na Euroviziji. Filipe, pozdravljam te, dečko, zdravo, kako si? Zdravo, u redu. Dobro. Malo smo umorni od svega, ali ide. Dobro, ti si mlad, maturant si, je li tako? Da, tako je. Imaš snage da nosiš i ovu popularnost i sve ovo sad, snimanja, šta sve ne? Pa da, malo je naporno, ali sredit ćemo i školu i sve, tako da neće biti problema. Je li ideš u školu? Idemo u gimnaziju, da. Da. Ne, nego sad, da li ti daju prostora, vremena, slobodnog? Da ne ideš na časove, mada sad ova korona. Da, idem. Kad nemamo nešto do podne, idem u školu, da. Reci mi, Gordana mi je pričala, ti si sve moguće što je bilo dobro, a što se tiče muzike prošao. Ti si potpuno školovan, da tako kažem, muzičar. Da, jesam, da. Ja sam počeo sa muzičkom školom sa 8 godina. Svirao sam trubu i gitaru, malo sam se sam učio klavir i počeo sam pevat kao mali već onda pre jedno 4 godine u prvom razredu srednje škole sam počeo malo da i solo pevam i onda smo tako osnovali ovaj bend. Mlad bend, trebalo je napraviti sve ono što je potrebno da bi se učestvovalo prvo na konkursu u Sloveniji, a kamoli pobediti. Da, je. Mi smo od 17 do 19 godina imamo u našem bendu i mislim, uopće nismo planirali ni doći tako daleko, da kamoli na Euroviziju, jer smo, kad smo se prijavili, smo mislili, ajde, nemamo ništa za izgubiti, pa ćemo vidjeti kako ide. Ovaj naš na klavijaturama Žiga je velik fan Eurovizije i svake godine je prati i tako nam je dao ideju da se prijavimo i rekli smo, ajde, zašto ne. I pobedili ste. Koliko je bilo na slovenačkoj konkursu, da tako kažem? Koliko grupa, pevača? Pa bilo je puno prijava, mislim da je jedno 127, što je jako ludo da smo mi onda pobedili od toga, jer je bilo jako puno odličnih pevača, bendova, pesama. I nama su se činili odlični Hauptmann u finalu i Batista Cadillac i Manouche i ostali su bili stvarno odlični, ali ta tri su nam bila najbolji. Kako se bira kod vas? Ko glasa? Žiri, stručni, narod? Kako se bira? Kako ste izabrali? Pola-pola je stručni žiri. Bilo je ove godine 5 stručnih žirija. Jedna sa televizije, jedna sa radija, jedna od muzičara i još 2, ne sjećam se točno od koga. I svaka po 5 članova i sad njihovi glasovi od tih žirija su bili 50%, a glasovi od publike su bili ostalih 50% za prolazak dalje. Ko je radio muziku? Muziku smo napravili sami, sve i reči i muziku i to. To mislim da nam je jako važno da smo sve sami napravili, pošto daje neki znak da mogu mladi sami napraviti dobru muziku. Upravo to. Vi ste svi mladi i onda ste u jednom trenutku procenili zašto mi to ne bi. Je li tako? Da, tako je. Kakva je pesma? Jer vam pesma leži? Daj mi malo nešto o pesmi. Pesma je nastala pred jedno pola godine i uopće ne vezano na
EMU ili Euroviziju, što mislim da se jako kaže, jer nije bila slična ni jednoj od ostalih što su se tamo vrtele. Inače je dosta tužna pesma, govorio o dečku kojega je prevarala cura. I to se sve događa u disku, zato je takav naslov i onda smo i takav ritam obdržali kao neka plesna pesma. A u stvari je jako, jako tužna, da. Ti znaš obično kakvi su zahtjevi, koje pesme prolaze, kakve pesme prolaze. Jel ovo pesma, ti kažeš da je rađena ranije i da tad kad ste radili, pretpostavljam, niste razmišljali o Euroviziji. Jeste nešto menjali da bi se uklopili u zahtjeve eurovizijskog nekog načina biranja? Ne, nismo. Mi smo se prijavili sa tom pesmom. Nismo ni razmišljali koliko će biti slična ostalim pesmama koje prolaze inače na Euroviziju ili tako, ali nismo ništa menjali, ostavili smo tako kako je i očito je ljudima bila dobra i zato su nas izabrali. Šta sad, do odlaska, šta radite, da tako kažem, sređujete pesmu, dodajete nešto, sigurno da ćete imati i scenografiju i ne znam šta sve? Da, to sve što se tiče nastupa radimo, surađujemo sa televizijom, sa njihovim... Sa državnom televizijom, je li tako? Da. Sa svima tamo surađujemo da napravimo najbolji nastup koji možemo, ali svejedno želimo držati taj neki svoj imidž mladog benda. Pesmu ćemo sad na novo snimiti, ali ostaje isto na slovenskom i većinom isto, samo malo bolja kvaliteta muzike. U oči odlaska ćemo se čuti ili posle toga, naravno. Ja bih voleo da sljedeća Eurovizija bude iduće godine u Ljubljani, recimo. Da. Reci mi, kaži mi nešto o Pirotu. Šta ti je ostalo u sećanju o Pirotu? Kad si bio posljednji put? Pa bio sam pre par godina, ali sjećam se kad smo se sa bratom kupali u Nišavi. Jednom bilo je jako vruće, a reka hladna uvek. I onda smo upali unutra ovako, malo da se okupamo. To mislim da mi je ostalo u sjećanju, da. U tvojoj porodici se govori slovenački, ti srpski, ok, a da li znaš nešto na pirotskom? To baš i ne. Inače priča, recimo kad baba zove brata ili kad ga mama pozove, pričaju pirotski, ali nikad nisam baš naučio, više samo srpski ili slovenski. Dobro, Filipe, kakav ti je dan, kakav ti je program danas? Ja sam čekao da nađeš vremena da bi mogli da razgovaramo već nekoliko dana. Šta, svakog dana ste negde u šihti, u nečemu? Pa da, sad imamo dosta natrpano sve. Danas imamo malo manje, zato sam si uzeo vreme da se čujemo. Ali inače imamo dosta natrpano sve, da. Sad tu, ko je frontman, ta devojka... Ko peva? Ti pevaš, ona peva. Kako je kombinacija to? Pa, tako, ne znam, uvek sam... Nikad mi nije bilo strah nastupati ili tako, i već kako sam počeo kao mali sa muzikom, sam se toga dosta brzo... sam to usvojio i nije... Nikad nisam imao neku tremu ili sve, sam... Nemaš ni satrame? Ni sad nemaš vremena? Ne, nemam, jer ja uvijek razmišljam samo da otpevam čim bolje i znam da ako imam tremu da će se mi trest glas ili slabije ću otpevati, tako da zato nemamo ni neku baš ono koreografiju da bi bio zadihan ili nešto. Samo se mi čini da je glavna stvar muzika pre svega i uvijek se potrudim da otpevam najbolje što mogu, zato znam da mi trema ništa neće ni koristiti. Znam da
žiri Srbije, Hrvatske, Bosne, Slovenije obično daju po 12 poena. Ja se nadam da ćemo vam dati 12 poena i da će se desiti ono što sam ti poželeo. Da, hvala. Filipe, pozdrav, čuvaj glas, budi smiren, spremaj se za nastup, sa nestrpljenjem čekamo, mi ćemo pustiti ovu pesmu na naš portal. Pozdravljam te, želim ti svako dobro i naravno samo napred. Vidim da si samouveren, da veruješ u sebe, smiren, pravi maturant. Pozdravljam te, dečko, sve najbolje. Hvala, pozdrav. Misli na Pirot, da znaš da će Pirot navijati za tebe. Da, da. Hvala. Ćao, ćao.